Dobro, spreman. Jel se vidim? Nisu, čekaj. Pa ne vidiš. Mislim, vidi se bicepsi, to je bitno. Evo. Znači, sad si čelo. Ko ja. Sad smo kolegi. Da, dobro ti. A to sam uradio da bi bilo i nama pravi brez. A, da. Samo ja još da napravim bicepse kao tvoje i to je to. A, Nisam šta htio ima? da imaš nema ništa, došao s treninga, znači, pojao sam sad obrok ogroman, sad mi se prispavalo opasno. Ja sam mogu malo pred vremenom, ali jebi ga, nisam vremena. Nisam stigao danas celan. Uvek mi se prispava posle velikih obroka, pogotovo posle ovog treninga, pa onda obrok. Brate, ja juče, znači, probudio se, spavao jedno 8-9 sati, doručkovo, 200 grama proteina, i onda se vratio da spavam, i još jedno 2 sata, i onda posle toga na trening, i posle treninga opet spavao, i opet uveče lego na vreme, znači, samo spavam po ceo Boži dan. Znaš kako je pričao, ja mislim Gaj Cisterino je pričao za Sean Rodena. Kaže, brate, gde god su hodali, gde god su bili, ono, kaže, lik zaspi za 2 sekunde. I kao samo Da, se probudi i kaže, šta je ono govorio? You gotta sleep to grow. ali ja ne mogu tako kad sam bilo gde, ono, samo kad sam kod kuće sam, kad ugasim sva svetla i to, ko ja rešim Da, spavam. ja isto. Pa to, ima ljudi koji mogu ono bilo gde, ono, samo da otvore oči. Blago njima, ja Pa ne ima, mogu. brate, evo sad, kako se zove, kad smo se vraćali iz Crne Gore, vraćao sam se sa Radetom Merdovićem. On je sedeo suvo, znači, sedišu, znači, on je spavao sve vreme. Znači, Ma kako smo igri. ušli, upao, tako je Sad zaspao, da. su I još onaj, daleko da je tip. malo se cimne, ono, tipa, na 10 minuta, ma, kako i 10 minuta, ali kao, i nastavi da spava. Da. On mi deluje kao taj tip. Super je. Super je kad neko može da spava tako, ono. Ja baš moram isto tako, znači napravim celu atmosferu, znači moram temperaturu da podesim kako mi Da, odgovara, isto. ali da podesim tako da moram da se pokrijem. Razumeš? Da. Preko I stomaka bolje nešto malo. da, i onda pustim muziku za spavanje, brate, neku na YouTube-u, imam neki silent ritam što slušam. Da. Znaš kako me to uspava, ja neki put to u toku dana ne smijem da pustim, zato što ću da se da zaspim. Meni to ništa, Mnogo je brate. dobro. Meni to ne treba, ni A, pogotovo sad u ovom pazi, periodu, posle takmičenja. Samo zaspim. gledaj, ja sam slučajno našao ovaj kanal. Znači, ne pomažu mi svi ti videi za spavanje. Znači, ono, imaš kao zvuk kiše koja pada, ali tako nešto, ništa ne pomaže. Ali ovi su našli neku frekvenciju, znači, za mene savršeno, znači, onesvestim se kako ih pustim. Baš Da. zove se Silent Rhythm, kanal, i svi videi su im sjajni. Eto, predlog ljudima koji možda imaju problema sa spavanjem. Ja nemam, ono, Da. barem sad, ono, pogotovo posle takmičenja mogu da spavam po ceo Boži dan, stalno sam pospan. Pogotovo zato što jedem i dosta proteina, kad se najedem dosta, ono, umori me i spavam. I si posle treninga isto, volim da odremnem bar malo, I ja dok mogu mogu da da spavam, stignem. nego kažem ti, nekako mi je lepše sa ovim, sad navikao sam, nemam pojma. Aha, pa dobro, da, okej. Ja sam nekad volio ono da pustim nešto da gledam da mu spava to, ali sad više nemam ni to, ono, nekako sam, ono, kad odem u spavaću sobu, to mi je za spavanje, i onda gasim sve, i onda u glavi, uglavnom razmišljam o treninzima, i tako to prolazim trening koji sam već prošao ili sledeći, i onda dok brojim ponavljanje, tako zaspim uglavnom. To mi je, Jo, kad ono, smo kod mantra. toga, znaš kakav trening sam danas. Ja mislim da sam ja danas uradio najbolji trening u životu. Sam uradio. Zašto? Ne mislim, ne Lože. mislim, ložu sam radio i fidere za kvad. Ne mislim ono da sam sad neke postavljao PR-ove, mada i težine su stvarno otišle gore. Ali to je normalno, posle takmičenja sad jede malo više. Nego jednostavno ono, kontrakcija, tehnika, sve mi je bilo ono, sve mi je danas išlo na ruku. Da. I baš ja razmišljam o tome danas se vraća kući. Koliko ljudi zapravo ne razmišljaju, i to je neko spominjao skoro od ovih poznatih. Kako ljudi ne razmišljaju, ne gledaju na trening u teretani kao na skill koji se popravlja. Znaš, bilo koji drugi sportista kad ide, brate, da trenira, on popravlja skill u toj igri, šta god da radi, ne znam. Počeo sam gledam Jordana, ono, Last Dance. Gledam, znači, imam vežba bacanja slobodna, sve ostalo, razumeš, a ovde kod nas ljudi su u fazonu, ja podignem ovo 6 puta. Znaš, brate, meni da mi je takav trening, ja bih prestao da treniram posle 2 godine treninga. Da. Pa ne, kontam za ljude koji imaju baš dobru genetiku i koji od početka imaju fenomenalnu konekciju i sve ide super i ne povređuju se, uglavnom se povrede kad tada, ali
ako im sve ide kako treba i rastu i napreduju, oni ne more da prave skill, ali za ljude koji malo teže Mislim da napreduju, uvek, pa ne, mislim gledaj, nikad ne zašto ne reše bi, to. Napreduju i dalje, razumeš? e, to jeste, to si u pravu, da, ali kažem ti, mislim da svako može da maksimizuje ovaj napredak. Sad ne Pa pita da li definitivno. tebi savršena genetika ili nije, Da. ako radiš na tome da bude skill bolji, dobit ćeš bolji rezultat od njega. Ali onda uzmiš, na primjer, argument bi bio Fuladov, na primjer, da on nikad nije nešto vraćao pažnje na to, samo je dizao teško kao budala, što jače, što teže, i stigo je do toga da ima preko ono 300 pounds, isto kao Ian, razumeš, taj nije mogo bude nešto veće, ali se Dobro, ali ja isto ispoređivo. ne verujem da se kroz njegovu karijeru njemu skill nije popravljao. Jer je Pa dobro, nemoguće da sigurno ti se ne jeste, da. popravlja. Nego, pazi, ni ja nisam za to da treba da se ludački onako kao nerd prilazi treningu da samo radi. To kad vidim u teretani, to me stvarno izlučuje. To me možda više nervira nego oni ljudi koji su neozbiljni sa treningom. Znači, kad vidim lika sa blokčićem kako zapisuje, a izgleda kao da naš i kad preterano ulaze u tu Da, tematiku. da, da. Ne mislim ja na to, nego mislim tipa uzmeš da igraš stoni tenis. Ma I ja te nakon mesec dana razumem. igranja svakog dana tebi je skill na mnogo drugom većem nivou, razumeš? E sad, Ma da. stvar je samo uhvatiti taj momenat kad vidiš da ti se skill povećao na bolji nivo i definisati ga i, na primjer, zapisati u logbook ili tako nešto. Za to meni služi logbook. Ma Na primjer, pazi. gledaj. Ajde, završi. Na primjer, krenuo sam trening sa stajaćom ložom, kako se zove, techno gymova. I bukvalno sam promenio način na koji razmišljam o izvođenju svakog ponavljanja. Znači, ono, kao da sam našao novi gir, novu brzinu, razumeš? I bukvalno je sve otišlo na skroz drugi nivo i kažem ti, čak sam i povećao težinu u odnosu na prethodni trening i opet još bolje pogodio sam mišić, bez toga da pogodim ostale mišiće Pa ili da pazi koristim ovo. inerciju. Pa pazi, meni danas bilo isto kao i tebi loža. I došao mi je klijent, onaj dečko što ga sprejam, što je prošle godine radio Men's Physique, sad prolazi u Games Classic i radili smo zajedno ložu. Ložu mu fali baš, generalno noge mu fale, zato je radio Men's Physique, sad prolazi u Classic, onda mora noge da gradi. I radili smo ložu i baš smo prvo vežbu radili isto stojeću ložu. I gledam, ja radim, na primjer, ja sam radio možda 5-10 kila više od njega. I brate, ja radim seriju, ja ono kukam posljednje 3-4 ponavljanja da ga ubio ložu, razumeš? A on koji nema, i sam mi kaže da nema neku konekciju, da ga ne pogađa nešto specijalno, radi sa malo manjom kilažom od mene, ja stavim 40 kilo, lupam, on radi 30, 35, ali vidim da on to lagano radi. Stigne do otkaza, razumeš? Ali vidim da mu po licu, po facijalnim ekspresijama, po zvukovima koje ne proizvodi, vidim da mu nije to toliko teško kao meni. Isto, na primjer, za Fuode, što kažeš, i on je baš navodio primere. Krene da radi s nekim leđa i on, posle dve vežbe već je mrtav, ono, ne može dođe sebi. I meni se dešavalo kad sam bio početnik, kad sam trenirao s jednim čovekom koji je bio mnogo ispred mene, radimo zajedno, na primjer, leđa, grudi, na pola treninga on mi kaže, ja, mrtav sam, crko sam, znaš, a ja sam pozvano, šta, vrate, mogu da teram ovako 5 sati, razumeš. I onda to ti je taj skill, da angažuješ više mišića, da naučiš kako da stvarno istrpiš maksimum iz serije. I tako da jeste, Da, sad... znači kako bih ja to definisao, da angažuješ maksimalni broj mišićnih vlakana u mišiću koji gađaš, a da isključiš sve ostale, da ga Da. zamoriš mnogo pre. I meni se to isto dešavalo, ja sam ranije trenirao sa klijentom isto baš ložu, znači vidiš kolika je meni loža je jedan od najboljih mišića, Da, praktično. da, da. Radimo on i ja, on njemu loža, ono, mislim, čovjek je rekreativac. I on radi, brate, veće težine od mene i mnogo više serija i mnogo Da. veći volumen može da istrpi. A to je ono što ti pričam, da sa povećanjem skila možeš da spustaš volumen. I nije da možeš, nego moraš, jer nema svrhe. Evo, gledaj, moj trening, dve serije na klečiću, to je stajaću, dve serije na mrtvom sa pravim i dve serije na sedećoj loži. I Da. ja posle toga više ne mogu samu nogu da sabijem na nazad, razumeš? Da. Šta bih ja radio sa dodatnim junk volumom tu? Ništa, apsolutno ne bih dobio. Znači, ne možeš čak i da sabiješ nogu. Da, ne znam, ljudi Ali to znaju stvarno... kolika je tebi loža, ono, baš sam, sad bi tražio, mrzim me da kucam na Instagram, ali baš imaš lože, ono, ogromne, i na bini se vidi Da. u zadnjim pozama, i kad hodaš ovako, to izgleda strašno, stvarno, tako Da, da te lože su mi razumem, baš to. ono...
Ma ja sam se Kažem ti iznenadio kako kad smo se ti ja zove. radili ruke, ono, bicep smo radili, tvoj bicep koji je kao tri moja, a bio si možda, ne znam, 10-15% jači, ništa specijalno. Očekivao bih da si tri E, put ali jači. gledaj sad šta je, da, gledaj sad šta je meni tu sad zanimljivo, uvek bilo, mislim, više u zadnje vreme. Ako odem u teretanu, i sad, znaš kako većina ljudi ima neki ego moment kad hoće da podižu, na primjer, trpaju na leg press, ili trpaju na bench, ili trpaju na tako te neke vežbe, i onda guraju svim i svačim, samo da bi na neki način drugi ljudi obratili pažnju na to oni što rade. Još ako se desi da tu neko pogleda i neko se skupi kako oni dižu tu težinu, oni su ono oduševljeni. Pa Ja vidi, sam da. uvijek bio skroz kontra, brate. Ja sam u fazonu, ako sam ja uspeo da napravim ovolike ruke sa bučicom od 12 kila, brate, ja ću rado da radim tu bučicu od 12 kila. Ne želim neko da me vidi sa 35, razumeš? Treba ostaviti ego ispred vrata kad se ulazi u teretanu, definitivno, Ali ako je kažem ti, čak moguće. nema ni smisla da imaš ego u tom smeru. Razumeš, nema ni smisla. Pa dobro, tebi nema, da, mnogima ima. Više Ali... mi boostuje ego to što sam napravio ovolike ruke sa manjim bučicama. To pokazuje skill. Razumeš? Pa dobro, da, ako si samo bodybuilding u glavi, da, a neko vole da bude isto vreme malo i powerlifting, malo bude jak. Znaš sam. E, vidiš, to me dovodi do sledeće teme. To si vjerojatno htio da započne ti. Koja je tema? Pa, brate, to mešanje bodybuildinga kao sporta sa svim mogućim ostalim stvarima koje se rade u teretani i sad, na primjer, kako postoje ti fitness influenceri i sve ostalo, pa sam došao do ovog, kako se zove, Joela, što je umro Koji je danas. umro danas, da, Joe Aesthetics. Od čega li je on umro? Joe, jesi slušao Nika Trgilija na kraju? Nisam. Zna se ko ima najbolje informacije. Ne, I dalje kaskaš. ne, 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 ne. imao je onaj, kako se zove, aneurizam To sam u mozgu. video, da. Ali ja sam Da, prvo video da je heart attack. Prvo sam to video vesti. To sam ja izvestio na svom kanalu da je srčani udar, posle sam čuo da je brain aneurysm, kako se kaže kod nas, a on je, kako se kaže uopšte na srpskom, nemam možda pojma. ne aneurizam. Pa verovatno. prosto, kako se zove, kaže da se žalio u bol u vratu 2-3 dana pre toga ili nekoliko dana pre toga, da nije obraćao pažnju na to šta je i da je prošao jednostavno urušak, završio u mozgu i ono, bukvalno, možda ni udar isto trenutka. Da li to ima, mislim, možda ima veze neke sa substancama koje je uzimao, neke stvari koje Pa izgrušavaju krv, da. definitivno ti ja mogu reći zašto ima Ha, reci. uglavnom antiestrogeni, mislim, jedna od stvari. HDL, Spuštaju dobar HDL. kolesterol, da, i Da. od toga se nakupljaju plakovi Da, na da, arterijama. Jedna od stvari, a da. druga Eto. stvar, ko zna šta još pored toga, Da. mogo je da mu bude visok hemoglobin zbog milion stvari koje je uzimao. Možda je bio dehidriran u tom trenutku. Da. Znači, milion stvari, Broj ali crvenih kažem ti, kronih zrnaca. definitivno tako je. Ali opet, znaš, ne možeš, brate, za sve da kriviš heme, koliko ih ima koji su živi, a nisu umrli od toga. Dexter Jackson, Mada. pogledaj. Mada, ne mora da znači. Vratno Na je, mnogo većem nivou od ovog čoveka. vrlo je moguće da je to prvo genetski nešto, ovo je, eto, doprinelo verovatno. Mada, s druge strane, već je mnogo godina, on je postao popularan 2017. To je već 6 godina, od tad je on uvek bio u žešćoj formi, cele godine. Tako da, moguće da je bio uvek na antiestrogenima ili nekim jakim sagorevačima ili ko zna na čemu sve. Ono, šta god je radio, drži takvu formu, vratno nije bilo baš previše zdravo. Mada ima drugih ljudi koji to rade, radi ekstremnije stvari, pa su živi i zdravi u suštini. Tako da... A pored toga, mislim, znajući te poznate ličnosti i sve ostalo, koliko ima i novca i sve ostalo, vratno ne koristi samo ovo substanci. Da, verovatno je bilo tu i rekreativnih droga, ko zna čega. Tako da, otkud znamo. Mislim, sad je ovo spekulacija, nemamo blage veze, Ima, sve ali... su ovo spekulacije, da, ne može da se priča o tome. Mislim, da nije ni okej pričati o tome, Pa nije, ali ljudi svakako pričaju. Sad, da ćemo mi da ali... pričamo na Da. podcastu ili nećemo, svako se Tako pita, je. svi pričaju, ono, jebi U tome jeste draž podcasta što je ovo zapravo normalan razgovor. ga. E da, ovo je samo Nema normalan cenzure, nema razgovor, ničega. to je to. Normalan razgovor dva čovjeka, nije uopšte, nema veze, nisu ovo vesti, niti šta, nismo dali Tako je. nikakvu vest, samo pričamo šta možda bude, spekulišemo, jebi ga.
Da, što sam, teo sam da se vratim na trening, trening za noge, jer danas sam mi daj poslao update, moju formu, kilažu, što radimo ono sve, i ti si mi dao, napravili smo izmene ovog puta, digli smo hidrate sa prosečnih 190 hidrata dnevno, rotacija je 350, 100, a? Ja sam računao prosek, prije je bilo 190, sad je 240, ja mislim tako da smo digli za 50 hidrata prosečno dnevno. I ovaj, htio sam ti pitam par stvari, pošto ti već pitao tamo, nisi stigao da mi odgovoriš, što možemo sada ovde pričamo o tome, što da ne, ja mislim da mogu ljudi da ne nauče nešto takođe. Prvo bih hteo da pričamo o treningu za noge. Ono, znaš da imam dominantne noge u suštini u odnosu na gornji deo tela, normalno uvek mogu da budu veće za bodybuilding svakako, pogotovo u loža, ajde kad možda ne bi ni valjalo mnogo da bude veći, možda bi trebalo malo pustiti da stigne gornji deo, ali loža može. A ja imam odvojena dva dana za noge, onaj dan kad je kvad dominant i dominantan za ložu. I teo sam ti Da. pitam šta misliš o tome da to promenimo, da bude samo jedan dan za noge. Meni to i dalje nema smisla zašto odvojam. Zašto ne bi bio taj drugi dan odmor ili, na primjer, dan za rame koji mi više fali. Jer opet ono kao jeste da meni možda... Pa evo, sad ću ti reći, gledaj, u Ajde. tom slučaju bi morali da povučemo volumen sa jednog od te dve mišićne partije, a kao što si rekao, mislim da ti loža treba da bi dostigla pa da bude identičan, da bude u proporciji. Pa ne bih Još rekao da jedna mi, stvar. ono kao, možda bude lož uvek veći, to hoću da kažem, ali nije da mi fali, bro. Dobro mi je, noge su mi kompletne. Nije da fali, ali bih voleo da je još malo veća za kvad, razumiješ? Znači, dodao bih tu size. A druga stvar, šta sam još htio ti kažem, vezano za noge, ne mislim da treba povlačiti nikad neku mišićnu partiju kad je imaš dobru. Pogotovo ako hoćeš da nabacuješ mase, mislim da samo treba da poradiš na tehnici i na tome da druge mišićne partije dostignu. Znači, ne treba, mislim Misliš da sa, pa da mislim još da jedan ne dan treba za upper petljati. body, još jedan dan za gornji deo tela ne bi nešto doprineo u napretku gornjeg dela tela, to hoćeš da kažeš. Ne bi, ovo je savršen raspored, ja mislim. Znači, nema ovde šta nešto mnogo da se dodaje. Pa recimo šta bi ti dodao kao dodatni. Ja bih, na primjer, ramena koji su mi zajedno sa grudima odvojio da jem u subotu dan za ramena ceo, a da možda radim malo više volumena za grudi u utorak. I eventualno možda negde to dao tu još neki feeder za triceps, na primjer. Mislim da bi mi značilo više da imam više dana za gornji deo tela. Ili barem Ali to da odvojim pazi. više. Pa znaš šta, Možeš... pošto ti si poprilično uporan s time da su sputavamo noge da rastu. Pa samo hoću da Ja raste gornji deo više. Jer nogama sam rašće. zadovoljan skroz, ono, i ložom, i gluteusom, i Rašće. kvadom, a gore nisam zadovoljan uopšte. Ne brini, pa tek smo počeli, brate, 2 nedelje. Ma znam, ali ono da kažem na Da, vreme, ajde da gledaj, kažem posle evo ti godinu dana. stani, prvo da ti sad opočnem malo dalje priču, da bi ti bilo možda malo jasnije šta, u kom smeru želim da idem. Evo ti gledaj, evo. Video si, sad si baš lepo to i izgovorio, kako se zove, u proseku je 50 grama hidrata više sada nego što je bilo do sada, je li tako? Da. Ja sam tebi davnih dana još rekao, kad smo prvi put pričali, ja mislim, u Španiji o tome, da će ići jako spora povećanja, znači ići će povećanje od nekih 50 grama hidrata, jer ja volim tako da radim i da tako pratim progres. No. Ali, gledaj, kako se povećava količina hrane, razumeš? Tako ima Tako više volumena. vidiš koliko imam više prostora, jer nisam imao do sad da manipulišem hidrate onako kako mi odgovara. Razumeš, znači imaš velike skokove, imaš velike padove. Kako budemo pravili veću količinu hrane, tako ćemo imati mnogo više prostora za manipulaciju time. Što nam daje prostora za manipulacijom frekvencije i volumena u treningu? Tako da ću ja tu moći da stavim mnogo više akcenta na ono na što želim da stavim akcenta. Pratiš? Noge su ovakve kakve su i one se neće menjati ni u jednom trenutku, najverovatnije. Nema šta više tu da se dodaje, apsolutno. Znači, ovako kako ti je sad sa nogama, tako će ti biti kroz celu ovu sezonu. Što se Da. tiče gornjeg dela tela, ja ću ubaciti fidere tamo gde mu je mesto, razumeš? Tako da ćemo staviti svakako naglasak na to, ali ne mogu još uvek da te silujem sa dodatnim
volumenom zato To mi je što jasno. nemam dovoljno hrane trenutno i da bih mogao da to uradim zbog oporavka. Tako da kažem ti, ne bih dirao ništa za sad. Samo se Da. opusti. Što se tiče kako se zove dodavanje dodatnog volumena za fidera i tako dalje, okej, to razumem, ali mislim da može moja loža i dalje da napreduje iako je radim zajedno sa kvadom u jednom danu. Cijelo noge, siguran sam da mogu da mi rastu, iako je jedan dan spor. Ne treba meni neki Meni veliki je volumen. tako previše jedan dan noge da je to nešto neverovatno. Ja A ja to ne prvi mogu da put sad zamislim. odvajam ovako. Nikad nisam pre Jer toga je radio. meni, gledaj, ajde radi ceo gornji deo tela. Odjedno. Ajde, ponedjeljak ćemo radimo ceo gornji deo tela, u sredu ćemo noge i opet ćemo ponedjeljak gornji deo tela. Ne, evo ti U pazi. sred, u petak. Evo pazi kako ti zvuči ovo. Ovako smo ja radio noge ceo život u principu. Znači, prvo krenemo ložom, jedna vežba za ložu i to odradimo onako par serija jakih. Naprimer, recimo, ajde ležeća fleksija. Tu odradim 3-4 jake serije. Uglavnom krenem sa sedećem, to jest, pošto tu ne aktiviram toliko donja leđa. Ne trošim ih za ovo, na ležeći malo više ima. Onda posle toga krenem sa kvadovima. Nisam nikad radio nešto ekstenziju, to te krenem pred kraj, pred malo pre bine zbog detalja, ali u van sezoni uglavnom sam prvo radio neku varijaciju čučnja i onda posle toga neku presu, plus ako mislim da mi treba, ako mislim da se nisam pokidao dovoljno na iskoraku i na čučnju i na presi, ubacim iskorak i onda posle toga ubacim još jednu ložu, onda završim sledećom, isto radim onako serija koliko posjeće, koliko mi treba volumena i dovršim sve na kraju adukcijom i to je to. To su dve vežbe za ložu, dve do tri vežbe za kvad i adukcija, znači bude uglavnom pet serija za ložu, pet serija za kvad plus adukcija i meni to bude, brate, taman, ako ja mislim Pazi, to je da radnih. 10 radnih serija na jednom treningu, ne računajući aduktore. Da. Znači, to je sve ukupno 12, to je totalno van onoga što ja radim. I onoga što je u onome, što mi ima smisla sa načinom na koji povećavam hranu i sve ostalo. Okej, okay. Pa Tako dobro, da ako kažem nema ti, smisla, okej, okay, nećemo onda. pa ne, ja stvarno ne želim da tako radimo, onda bi te pustio da radimo i, na primjer, još neke stvari u mnogo većem volumenu, pa da radiš trening od sat i po dva, razumeš? Ja želim da trening Sat i bude po dva, da. kratak i kompaktan. Te noge nisi mogao da završiš bez 2 sata, nema šanse. Pa da, sat i po do dva. Ja ne želim da toliko dugo budeš u teretani, razumeš? U tome se cela priča radi. Ja hoću da izađeš poprilično ne uništen toliko, sa najvećom mogućom pumpom u mišićima koje si radio. Znaš i sam, to sam ti već pričao, Da. mislim ovako. I juče Znači, to, da. gledaj ovo kako se zove, ja, pogotovo ćeš uspevati sve lakše što više hrane To imaš. mi se sviđa, to što u tom smislu lakše su mi treninzi, lakše mi treninzi, samo kvadi bežim, samo ložu i bežim. Ali ono kao, ja samo Ali gledaj razmišljam, sad ovo, na primjer, samo mi reći ovo, da li misliš da ne bi bilo nekog benefita ako bih ta ramena koje su mi utorak sa grudima odvojio i radio ih posebno u subotu, a noge radio duže. Misliš da ne bi bilo nekog benefita za gornje deo tela? pa ne da mislim da ne bi bilo benefit, nego bi bilo loše. Zato ti o Ok. tome pričam sve ovo. Mislim, Ok. kažem ti ja, dolaziš polako do momenta kad mora da se radi pametnije. Razumeš, u početku je lako napredovati. Da. Ali mora postojati neki red u svemu tome da bi moglo da se napreduje. Još nešto mi je sad palo sa uma pre nego što smo pričali o postavio sam je pitanje za dodatno za ramena i to. Pre toga šta sam počeo pričati, sećaš mi, ne? Ne, ali okej, okay, setiš se, uglavnom teo sam da kažem, okej, okay, Da. znači, meni je ovo bitno bilo da ti kažem, kao i do sad i uvek ja ti kažem šta ja mislim, pa ako ne Naravno. mogu da isteram svoje, ne moram, tvoja je poslednja, ti si trener, ali ja to ima na umu to, pa mislim, ono, ako misliš možda Pazi, ako se da neće. desi da imaš ideju koja mi se svidi, verovatno ćemo da je Pa usvojimo. da, i ja smo to radili par puta, i bilo je kad si prihvatio, kad ga nisi, ok? Da, I da. još E, jedna gledaj, da, stvar, setio sam se. ok. Video si, na primjer,
Sigurno ti se dešavalo ranije kad si bio početnik u tako nešto, kreneš da radiš neku vežbu kao prvu, na primjer na treningu, i iscediš se skroz na toj vežbi i više nema pumpe, do polovine druge vežbe izgubio si pumpu, na kraju toga radiš treću i četvrtu gde apsolutno nema nikakve pumpe, nema ničega, ispraznio si sav glikogen, samo radiš onaj junk volume, što ga ja zovem, i onda izađeš iz teretane, ti si u tolikoj rupi da ti dok se ti vratiš prvo na normalno, pa tek onda kreneš da gradiš, a verovatno već dolazi vreme za novi trening, ti si napravio glupost. A gledaj sad, na primjer, priču, na primjer, uzmemo moj trening za leđe. Tu sam ga najviše morao da korigujem, jer mi je plašilo me iz nekog razloga da smanjujem toliko volumen za leđe. Nije bilo logično. Razumeš? I uvek sam radio, godinama sam radio, na primjer, četiri radne serije na laktu, zatim, ne, godinama pre nego što sam dobio svu ovu opremu u Ahileju i sve to, radio sam, na primjer, kako se zove, zgib, četiri radne serije, nakon toga dođem na lat mašinu, četiri radne serije, znači, ili tri, i tu ga iscedim skroz, i sve ostalo što ja radim na treningu nema apsolutno nikakvog benefita. Niti ima pumpe, niti bilo čega. I onda vremenom, znači, morao sam shvatim, aha, ovo je moment kad moraš da staneš sa prvom vežbom, da bi druga imala smisla, da bi imalo nešto za treću i na kraju završio sa četvrtom, razumiješ? I onda polako, kako sam spustao, pričali smo o tome, možda čak i prvi podcast, kako sam spustao taj volumen, video sam da mišić može da puka. I onda možeš da osetiš i moment kad možeš da mu dodaš fidere u toku nedelje, da bude ravnomerno daleko od drugog treninga, gde ćeš samo da uguraš još malo kaljivih sastojaka unutra, zato što je telo, a realno piješ intra-workout koji je poprilično pun svim, i pritom hrana i sve, kako se zove, samo ga napuniš krvlju. I to mi je bio najbrži progres ikada. Znaš, ono kao, ne ide mi kilaža gore. Ljudi nikada ne razmišljaju o tome da možda zbog treninga kilaža ne može da ide gore. Da. Razumeš, ako se ti ubijaš u rupu, ulaziš sve vreme, znači ti ne možeš da rastiš. Ako ne možeš da rastiš, kako bi mogla, dođeš do jedne granice i kilaža staje, onda možeš samo da se bojiš. Pretreniranost, ne znam koliko ljudi zapravo ima problem s tim, ali Mnogo postoji. ljudi ima s tim problem, verujem. Ili imaju problem sa pretrenerošću u smislu da previše guraju volumena, jer ti nikada ne možeš nedostatak intenziteta da nadoknadiš sa volumenom. Možeš samo da praviš junk volume i ne mora da čak znači da je zbog pretreniranosti nema rast, nego zato što nema adekvatnog stimulansa nema rast. Znači, mora da se poklopi i dobra tehnika i, kako se zove, da nisi pretreniran, taman u treniranju kako treba. Ma jasno, jasno, razumijem te skroz. Ja sam tako nekad kad sam radio treninge po osjećaju, krenem, na primjer, sa zgibovima i ono kao, ide mi, ono kao, jaka je pumpa, lepo ide i kao, žao mi da stanem i onda cepam, cepam, cepam i na kraju posle vidim ostale vežbe, mnogo loše bude. Onda ja bih ga morao nekako na silu da stanem posle dve serije zgibova pa idem dalje. E, a htio sam te pitan takođe, pošto si mi sada po ovom novom planu stavio ponedeljak da bude onako baš high carb day, a rekao si mi da bi bilo, da ne bi bilo baš super ako bih čitovao dan pre, pošto mi je po planu inače u nedelju čit. Da li onda možda ima više smisla da mi čit bude subotom, a nedelja da bude Je, video nužni sam da si datum? me to pitao, spustio sam, odozvao sam, bio na treningu, pa nisam odgovorio. Da, šta misliš o tome? Najbolji mogući moment bi bio u nedelju uveče nakon nule, ako ćemo tako da radimo, ako ćeš da čituješ. Znači, drugim danima nema nikakvog smisla. Ali, kažem ti, bilo bi fino zbog onolikog punjenja u ponedeljak, ali kažem ti, verovatno će doći do toga da se dovoljno isprazniš u subotu i sve to, da ne može nešto mnogo da ode gore. Jedino što može da se desi ako čituješ nedeljom je da ćeš da se zavodiniš od natrijuma, razumeš? A opet je bolje jer nam je update subotom, ti se zaliješ prvu polovinu nedelje, tamo ćeš imati snage od više od te vode i vodenije zlobove, tako da neće biti Ne. verovatnoća za povredom velika. Možeš da guraš težine realno tamo do srede, četvrte. I opet ćemo vidjeti realniju sliku u subotu, znaš. Ne. Ali Okej. idealan scenarij bi bio, na primjer, ovo što ja radim, bez čita nedelju i onda jak ponedeljak. Bilo bi super i planiram, verovatno hoće tako biti u jednom trenutku, ali ne još uvek. I dalje, ovo, baš malo hidrata, bilo bi mi previše psihički, ja mislim. Da imam ono E, kilo. ja još čekam da vi dođete u Beograd pa da čitujem. Ja još nisam čitao, znaš. Nisi čitao uopšte.
Da, rekao sam da ću čitati kad ti dođeš, to je to, pošto tebi to znači toliko u životu. Pa ajde, brate, da mi kažem, rekao, čisto da vidiš da mogu ja da čitujem, razumiješ, nije to problem, znači. Ne, pa dobro, dogovorit ćemo se onda kad ćemo, samo ne znam, jel na onaj na pripremi sad ne može da čituje, sad ne znam, da je E, nešto, jebinga. njoj nešto kliki clean čit da spremimo, mi ko Da. sve. Pa, Neka je ajde. nek sprema ona, brate, zna sprema te klin A, deposite. mislim da je njoj čak i okej, okay, brate, da ne jede ništa. Navikle je, kod nje kuće, brate, znaš, ima malu bebo, ima dve sestre, dosta ljudi cirkuliše, stalno se jede neki junk, i onda njoj, ona je prilično navikla na to. A ja kod mene u stanu, ja nemam nikad junk, samo kad jedem, samo kad Cezus. čitujem. Samo kad čitujem i što ne pojedem, bacam. Ili dam nekomu koji je tu bio pored. Znači, ja ništa nemam tu. Zajebavaš. Nula, ništa, samo ono najosnovne stvari koje jedem. Znači, imam Brate, ja čitove sad u sve. svakom trenutku u kući imam neku glupost, brate. Da, Uvek. ja sam Čovjek, živim. najjače mi je bilo, najjače mi je bilo, brate, jedne godine, ja, ono, brate, pik fiki. Pražnjenje. Ja nisam ni provalio, brate, Nina je ostavila pored kreveta, brate, veliku Nutellu od 700 grama, brate, otvoren. Pored krevet. Da, brat. I ti ono, bukvalno osjećaš miris. Mene to ne dotiče. Ja, na Joj. primjer, ako imam u glavi da neću ga jesti, neću ga Ne, jesti. neću ni ja. Neću ni ja sigurno, neću uopšte da znam da mi je to. I da ga vidim, i Ne da smeta pomislim mi, i da mi brate. miriš. Isti mi džavo ko da gleda nešto nejestivo, ono, znači, bukvalno... Po meni nije baš isto. Kad ga vidim i kad osetim miris ili tako nešto, znaš, bolje mi da ga ne vidim i da ne osetim miris, niti šta. Ja Ej, i... ranije sam i ja miris isto me ranije baš čačkao. Na primjer, idem, brate, i prolazim pored pekare i u fazonu sam počeo da se tresem. Ono, na Da. pripremu. Kad hleb osjetiš vruć, pečan tek. Da, sad uopšte nije za mene pekara, brate. Čak mi deluje nejestivo. Ali znaš šta, mislim da se dešava možda i da čovjek zaboravi te ukuse. Jer skoro sam, Može. kad je, mislim, skoro, jedan od čitova, brate, ja mislim da je to bio čit posle državnog, ovo, kod nas, pre koliko, 3 meseca kad je bilo. Na 3 meseca. Ovaj, otišao sam, bio sam u fazonu, sad ću da odem u... ima neka pekara ovde, mislim, moja žena zna tačno koja je to dobra pekara. Znaš, ono, znači, neka ono tipa, uopšte nije, niti izgleda fancy, niti išta, ono, bukvalno stara, razumeš, ono, sve se ovaj, raspada i to sve, ali, brate, naš kakav burek. I sad odlazim ja, ovaj, uzimam burek sa mesom, sirom i ne znam šta je još bio šta. I bukvalno, kad se počeo da jedem, ja sam bio u fazonu, da, brate, ovo je dobro, ja sam zaboravio, razumeš. Meni Eto. je belo meso do jaja. E pa pazi, meni se desilo slično, baš kad sam se vratio iz Španije i kad smo radili jedno pražnje, onda sam krenuo da jedem dosta proteina i onih zajebancija sa ovim sirevima i to sve. I onda došlo vreme za čit. Sad će se da sam ti rekao kao, pio ne bih da čitujem, ono, nemam neku želju. Da. I onda sam spremio picu i kao, da li ja nemam želju, bukvalno nisam zagrizao. I onda kad sam zagrizao, onda, au jebote, što je ovo dobro zapravo. I pravi sladoled kad kad sam pojao. Osjetiš... Rekao, nije isto, ela i vej, brate, kao pravi sladoled, ipak nije. Ali da, možda Da, zaboravim. ali, brate, bukvalno ti sebe može, ali to treba vremena. Brate, ja mislim da na pripremi bolje da ne čituješ uopšte cijelu pripremu, nego da imaš ono kao punjanja džankom, kao što sam ja ove godine imao. Naprimer, 21. sam 4 meseca bio bez čita i jednog, i ono kao možda onako je malo zeznuto, jer se ne osjećaš kao čovjek u jednom trenutku, nemaš nikad taj mental break. A sad, na primjer, jer sam bio već u formi od svetskog, održao sam formu, no sam mogu da imam čit. Svake 2 nedelje, 3 možda, i imao sam, a to mi je bilo mnogo teže zapravo, jer onda kao čekam sledeći čit, posle čita razmišljam ono kako je bilo na tom čitu, no, mislim da je lakše psihički zapravo da jednostavno se isključiš skroz i da ne čituješ ti šta radiš, celo pripremu. Imao sam i ja pripreme sa mnogo čitova i sa mnogo, sa čit danima i Danima svašta. sam imao ja, da. Upravo si, znači to je jezivi torture mozga, brate. Jesu. Znači ti si u ponedeljak ti je muka, ako si čitao u nedelju, da. Utorak ti je malo bolje, u sredu si već u fazonu kad će ponovo nedelja, razumeš? I Da. onda brojiš dane, i onda ti samo to postane fiksacija, ne zanima te čak ni Kukom. takmičenje, nego te Da, zanima brate. kad će da prođe takmičenje da jedeš. Da, bolje da znaš da nemaš i da zaboraviš na to uživanje uopšte. Isto se meni dešavalo, pošto sam skroz onako, ja sam na pripremi skroz nekako istučen emocionalno od sveta i onda kad se najedem, probudi mi se emocije na dan. I onda mi onako odjedan put navrnu sve žive emocije koje sam potiskivao mesecima nazad i onda budem psihički sjeban naravno 2 dana. Tipa, onda tek posle kad krene glad, nestane mi to. Tako da sledeći put kad se Ja spremu mislim bez čita idem do kraja. Može punjanje čistih Beograd, hidratima. da,
Beograd Open 2019. Ne, 18. Ja sam rešio bio da jedan dan posle toga, bukvalno ono, da vidim koliko mogu da pojedem hrane. Tad je radio onaj Fuad, radio je ove, sećaš se one cheat dane, one udačke njegove, i bio sam u fazonu, daj da vidim da ja mogu da oborim 20.000 kalorija, challenge. Brate, ja sam pojio 30.000 do 3 sata popodne, samo gledajući nalepnice od slatkiša kupovnih iz Maxija i toga. Da ne pričamo o tome, da ne pričamo o tome što sam jeo tri puta u Kinezima, pa sam jeo Mac, jeo sam pizzu, što ništa nisam stavljao na taj, samo sam label čitao. Ma kakav bre protein, čoveče, šta će mi protein kad čitao, znači u fazonu sam baš on je to radi, on je to radi, zbog toga se on zeznao. Ili jeo je junetinu i, ono, i testeninu, pa jeo belo meso, da pojede, pa... A da, sjebo se pred proteinima, ali da je jeo samo slatkiše, samo hidrate, šećere, masti i to. To je najbolje kada da išu samo kako šećere. Kako sam se ja zeznuo posle državnog sad? Kako, što? Znači, rekao sam ono više nikad u životu. Ovaj, posle državnog, državno bilo u Novom Sadu, sjeća se. I ovaj, otišao sam posle državnog u onu promenadu tamo. I ovaj, mislim da su svi bili tamo. Vrlo si bio i ti. Nisu, ovaj, neku pizzu. Sad, ne, gledaj sad ovo. Pa pazi, ja se penjem gore, zato što znam da gore uvek ima one hrane, razumeš, da može biraš koliko hoćeš, ono, svega živo. Zato volim da odem u tržni centar posle, kako se zove hrane, posle takmičara. Odlazim gore i sad svi su takmičari ispred Meka. Ja to ne mogu da ti opišem, znači, brate, jedno, redom jedno 30 ljudi ispred Meka. Nisam znao da je After Park. Da. I ovaj, ja u fazonu rekao, brate, zajebi ovaj Mek, razumeš, plus ljudi obični koji su isto tu, brate, zbog Meka. Gledam, brate, okolo i gledam, ne ima nešto što je prazno. I odlazim u neku kuhinju, brate, ono, onaj foodie, tako nešto. I ovaj, uzimam, pogledam, dve najmasnije kobaje koje postoje, brate. I kaže onoj ženi, daj mi ovo. Uzimam to i uzimam ovaj, neke dve zemičke, ja sam to progutao u sekundi. Ja, i posle toga sam uzeo, ovaj, i tu se još zajebem, uzmem nekoj postičarnici, uzmem, brate, neki Snickers, kako se zove, Snickers baklava. I, brate, znaš ti koliko je Snickers, mislim, oni su napravili unutra sadržaj kao Snickers, su baklavi, razumiješ, koji je preliven šećerom, onim, znači, yes. Znači glazom, katastrofa. I ovaj, koliko je to sabijeno, ja to ne mogu da ti opišem, znači, kao da si pojao glinu neku, masno, razumiješ. I ovaj, i ništa, ja to kako se zove, kad sam pojao, bukvalno više ništa, nisam mogao staviti ništa. Znači, ja ništa više nisam mogao jeti. Tako da moraš da znaš i kako čituješ. mora da znaš. Kod mene je uglavnom isto, svaki put kad čitujem. Znači, prvo jedem nešto slano, ali onako teško, pa onda posle toga uzem nešto slatko, nešto laganije. Tipo, prvo bude, recimo, pizza, onako teška, slana, pa onda sladoled koji je malo laganiji, ali je sladak, pa onda slano nešto laganije, tipa neki čips ili kokice ili nešto tako lagano slano, pa onda na kraju zabetoniram nekim čokoladama i to, i to budem gotov. To je moj ritual. Ja idem skroz kont. Gledaj moj, kako se zove, raspored kad jedem. Prvo krenem sa najprostijim mogućim hidratima, bez masti. Znači, ono otprilike što sam ranije koristio da se punim, pre 100 godina. Šta je da, džem? Ne, džem je biga, ali gledaj, uzmem nešto što ima malo masti, ali je ukusno, tipa. Kako se zove ovaj ratluk, razumeš, žele bombone, prvo krenem s tim, žele zeka, razumeš, gumene bombone, kad mi to zapuši grlo, koliko me peče od slatkog, onda kako se zove, ovaj, dodam, na to počnem dodajem, ovaj, kako se zove, marshmallow, onda onaj, kako se zove, prate, zaboravio sam imena slatkiša, što ima naranđu, uglavnom, unutra, ovaj, Jaffa. Kruk. Jaffa, brate. To obožavam, mislim, pa onda krem bananice, pa minjan kocke, razumeš, i onda bukvalno tako penjem, i onda mi postane muka od slatkog. E, onda krenem da jede slano, razumeš, i to onda bude slano, tu bude nešto heavy, brate, razumeš, znači tu bude, ovaj, tu ti bude uglavnom ili pizza,
Zapravo, picu nisam mnogo dugo jeo, brate, kao čit. Burgere volim baš. Burgere, tako da i Kineze mnogo volim, to obožavam. Nisam jeo Retko kinesku hranu uzmem, odavno. brate, ono je, znači, Ne, ali pazi, zlo. meni je pizza pod jedan i onda nekako volim da krenem, da mi prvi zalogaj junk hrane bude pizza, jer to onda bude baš intenzivno, to mi je omiljena hrana, broj je. I onda posle toga sladoled druga omiljena hrana, zbog toga moram to prvo, ovo drugo. E, meni sladoled bude na kraju. Nakon slanog ide slatko, ali heavy slatko. Torte i tako te gluposti. I kad više ništa ne mogu, onda Onda dodajem sladoled. sladoled, jer sladoled uvek može. Sladoled uvek može, može kako hoćeš. Da. Znači, Da. ono je nevjerovatna stvar. Znači, možeš da Da, uživaš u njemu 2 dana. da. Da, da. Bolesni smo. Ne bi trebalo ove savete da dajemo ljudima, ne treba im eating disorder. Ajmo na pitanja. Ovaj drugi deo podcasta da bude malo ovaj odgovaranje na pitanja. Imamo dosta pitanja zapravo iz podcasta ispod u komentarima. Ajmo ovaj prvi deo. Ovo je onako pitanje za početnike, ali vjerojatno ih ima. Ajde probamo da malo objasnimo ljudima. Može li u jednoj rečenici šta je volumen, intenzitet, frekvencija treninga? Te tri stvari. Hoćete Ajde ja ću, pa li? se ti čuvaj za nešto drugo, pošto imam da pitanje za tebe. Volumen je jednostavno broj serija, broj radnih serija, broj serija, ne bih rekao broj ponavljanja, nego broj serija. Intenzitet je jednostavno, sad intenzitet zapravo definicija prava intenziteta u powerliftingu, mislim prava definicija je bila ono kao što je teže nešto, jedno ponavljanje ako radiš i to bude otkaz, to je nešto najintenzivnije moguće, ali u bodybuildingu intenzitet je više koliko si daleko otišao do, recimo, do otkaza, preko otkaza, znači što si se više potrošio u seriji. Možda radiš, na primjer, nekoliko ponavljanja pre otkaza da staneš, to nije neki veliki intenzitet, veliki intenzitet bi bio još do kraja, do otkaza, i još veći ako dodaš neku tehniku intenziteta tipa opadajuće serije, pa možeš da radiš i opadajuće serije, i klaster serije, i na kraju, ne znam, nija, forsirajući, to jest serije uz asistenciju, pa recimo i ISO hold na kraju, to su neke tehnike intenziteta, da bude što intenzivnija jedna serija, da se što više daš u jednoj seriji, to je intenzitet jednostavno, u bodybuildingu, a frekvencija je jednostavno koliko učestalost, koliko puta u toku nedelje pogodiš mišići, to ti je to. Ajmo na sledeće pitanje, ovo je iz poslednjeg podcasta, iz drugog dela, to jest, evo kaže, ajde da pročitam ime, ajde nećemo. Kaže, da li je Vuk više napredovao kako je razdvojio ruke na poseban dan i noge na 2 dana u Splitu? Pa Jesi dobro, da, više to je dosta napredovao? povezano sa onim malo pre. Meni su... Pa, brate, uvek su mi ruke napredovale kao god sam ih radio. Ja sam zapravo... Prvi moj trening je bio grudi, biceps, leđa, triceps, ramena, noge. To je bilo, brate, kad sam bio baš klinac, klinac. Tad nije ni bilo informacija, nije bilo I sećaš ničega. se toga, ramena i noge. Da. Ne I znam je, šta da, je to. ludilo, ludost, totalno. Ti si jednostavno od onih starih gym ratova učio kako da treniraš. I to je bilo sjajno, brate, jer je... meni je drago što sam zapamtio to vreme, razumeš, toga više nema. A pazi ovo, nastavit ću samo ti kažem, mislim da za ovo nisi čuo. Moj prvi split je bio grudi triceps, leđa biceps, grudi triceps, odmor, leđa biceps, grudi triceps, leđa biceps, odmor. Čekaj, Isto gde kao su i drugi. noge? Nema noge, nema ramena. To I je sad ima najbolje noge. to. Da, noge sam krenuo tek posle možda 2 godine da radim, da. Viš šta je genetika, brate. I posle nekog... ali kažem ti, meni je biceps napredovao ludač tad. Definitivno da su... brate, ne možeš šta da kažeš, otko znam. Ja sam možda na kraju srednje škole imao biceps 48 cm. Razumiješ? Ja sad nemam toliko. Već je bio veliki, ali da bih prebacio ono što je stvarno teško prebaciti, a to je 51-2 cm, mislim da je zaslužno to što sam počeo da ih radim biceps triceps zajedno na jednom treningu. Koliko je sada si merio, znaš? 55, 56, bre. 10, 300 minuta. U takmičarskoj formi, bre. A, bolest. Koliko je Na to inča? 172. Jesi merio inča? Koliko je? Čujemo. Nisam, brate, mislim da je na 2, 56. koliko? Znači, imamo 2, 5, 6, Prebaci ga. 22, 22 inches. To je baš dobro.
Ali pazi, moram ti reći, levi mi je 56, desni mi je 54,5. I ne primeće se razlika, evo, jer su tolike velike brojke. Da Pa neko ima... sad kad sam ti rekao, primetit ćeš kad budeš gledao sledeći put. Da, ali na primjer kad neko ima Ali znaš šta, 35, gledaj, izvini, 37,5. desna, pazi, desna jeste da je manja u obimu, ali ima više detalja. Tako da mislim da zbog toga nadomešćuje, brate. Pa i kod mene je tako jebote život. I meni je leva malo veća, a desna ima više detalja. I čak mi je leva, ne levi znam zašto biceps to tako. jači. Nema pojma. Ali ja, kad ti kažeš, ono, napredovali si druge kako god okreneš, a ja sam radio i ovaj, spojeno sa ono, leđima i grudima i odvojeno i kako god okreneš nije mi raslo, tako da više to Da, gledaj, meni je, na primjer, genetika. pazi, meni je biceps uvek išao dobro, a triceps sam ja tek skoro uspeo da nađem lepo, kako treba. Kaskao je dosta, znaš, jer baš ono što sam ti pričao i tamo, da nisam dovoljno istezao nikad triceps, nisam pogađao skroz gore do zadnjeg ramena. I tu, kako se zove, sam izgubio mnogo sajza i to možeš videti na takmičenjima u prednjoj duploj biceps da fali onoga dola. I to možeš vidjeti ove godine da je dosta bolje nego prošle, na primjer, ali tek sad sam upotpunio skroz taj trening zapravo. Jer koliko god ti, na primjer, shvatio u glavi, u teoriji, tehniku, tebi treba vremena, baš ono što ti pričao, da nađeš skill, da to što znaš u glavi sprovedeš u treningu. Kao i u bilo čemu drugom. Da, da. Pa sad kad smo krenuli da radimo one vežbe, pogotovo ono na Smithu, sa onim kao maltene pulloverom. I ja sad svaki put posle treninga za ruke imam žešći upol te zadnje glave, a to pre nisimo toliko. E to, to je ključni pokazatelj. A ja sam meri... Pogotovo za triceps. Da. I biceps mi je uvek žešći upaljen, ja šta god, kako god upaljen ceo. Ali evo baš sam, a inače radio sam manjim kilažima nego pre, onako baš gledam da bude kontrakcija perfektna. Ne znam, merio sam pre neki dan biceps, reci, sat, dva posle treninga, i dalje možda bilo malo pumpa, ali nije bilo full pumpa, je bilo 46, tako da sad nemam pojma koliko je to, a i dalje sam u formi, tako da mislim da je to super. Znači se, bilo je prošle godine na masi, ali onako baš masa, sa 110 kila, bilo je, mislim, tako isto, sa pumpom full, mislim da je najviše bilo 46. Pa što sam ja primetio, kad god sam merio ruke, nije bilo neke razlike velike u obimu, u masi, u definiciji, jesi primetio? Ne, meni ode, meni bude velika stvarno? Da, da, da. Pa mislim, bar se ja dobro, meni su... Ne znam za tebe. Ma ja sam se zamašćivao, bre, kao stoka. Imao sam periode gde sam sigurno bio masniji od tebe. Ali nisam video nešto veće obime na rukama. Pa ti vjerojatno ne čuvaš sala ništa na rukama, jer imaš to onako dosta mišiće, možda ti ima neke veze. Ja na nogama, na primjer, ne osceliram mnogo. E, pa vidiš, da. Da. Mada vjerojatno sam većinu sadržao oko struka u tom trenutku obima. Da, da, meni je uglavnom u stomaku, u prednjem stomaku, nema ono, onaj šlauf sa strane, ono što, isto. Meni sve u stomaku. To je najgore, ja mislim, bolje, brate, bolje dupe, lože, leđa, nego nemaš trbušnjake cele godine. Što mi kažem, tema, zašto verbaš u stomačinu? Menja se raspored masti u telu, kako vremenom stalno ulaziš u formu, pa se vraćaš. Da. Kao da počne bolje da raspoređuje. Yes, kada počne da raspoređuje svuda po telu ravnomernije. Sigurno bude bolje, ali ja mislim da uvijek ono kako je bilo nekad uvijek će tako biti samo... Pa pazi, manje. Mislim kad bi stvarno digao ruke 10 godina ili 3-4 godine, da bi se vratio na ono što si bio uvijek. 100%. Sa ovim apetitom ja bi imao 300 kilo. E, ja mislim da bi bio baš stolka. Možda... Ja ne smijem da stanem sa ali mislim kad smo već napravili kao neku mišićnu masu i da stanemo sve, mislim da ne bi mogli da se zamastimo nešto previše, bar ja mislim. Možda bi kod tebe bilo drugačije. Ja to sam baš skoro pričao, ne znam s kim beše, o ono body dysmorphia i to šta je bilo kad je batalili karijeru i to. I onda gledam, na primjer, ja kao klasičar, kao, ja sad recimo imam 100 kila onako u dobroj formi i kad bih batalio sve, ja bih vjerojatno imao 100 kila, opet sam bio masan, a izgledao bi isto slično ono, u duksu i to. I ono, ne, mislim da ne bi nikad bio baš svinja, ono, od 140-150 kila, šta god radim, bar ja mislim.
Pa pazi, mislim da bi morao da pripaziš na hranu, bar neko vreme. Jer znaš šta je fora? Pa mislim, Mi, ne bi se brate... desilo nikada, ne bi se ja zapustio, ali kažem kao, šta bi bilo. Pa pazi, kažem ti, na primjer, sa ovim mojim apetitom, kada ga ja ne bih držao pod kontrolom, jer ja čak i u off sezoni kad jedem najviše, ne jedem toliko koliko sam gladan. Da. Ja kad bi stvarno se opustio i pustio da jedem 3 meseca, pitanje je gde bi to otišlo. Ali kad bi krenuo da jedeš onakve obroke kao što smo pričali prošli put, pojedeš 10 sarmi za obrok ujutru, Pa ne bi imao da, apetita možda bi, toliko. da, možda bi mi pao apetit s vremenom, ali kažem ti, uopšte nisam siguran. Zamislimo kao narednih 10 godina jedeš 15.000 kalorija svaki dan. Bez treninga i Pa oni svega. likovi sa TLC-a. Da, vrate, kranom te vad iz kuće. Ajmo u sledeće pitanje, kaže, da li je bolje za početnika da par godina ne obraća pažnju na bulk cut, da pametno trenira, forsira rad na tehnici i formi i normalno jede bez opterećivanja? Koliko je pametnije za ovaj maratonski sport? Hvala. Aj ćeš ti, šta Ilija. misliš? Hvala i krenite. Pa mislim da su to protraćene godine i vreme koje mogu da iskoristim pametnije. Mislim da treba raditi jedno i drugo, pratiti tehniku, poboljšavati tehniku, ali isto tako i raditi pametno sa hranom. Da, ali ako I može da bira jedno. iskreno mislim da početnik mora da bulkuje. Mora da bulkuje jako dugo. Znači, Da. praktično da bulkuje toliko dugo da bude ono praktično perma bulk. Znači, to se meni dešavalo. To sam ja bio prvih 7-8, pa i više. E, 10 jasno. godina trening. Ali Jasno, tu baš dobro. treba, brate, strpljenja, strpljenja, mnogo strpljenja. I to je to, znači, što je on, čime je završio pitanje, maratonski sport. Znači, koliko vremena sam ja morao da provedem u teretani i masan da bi došao do toga kako sad izgleda. Znači, morao sam da budem masan. Ja nisam mogao da idem ulicom i da se osjećam super zato što imam vene i trbušnjake kroz majicu, brate. Nisam mogao, razumeš? Nego sam bio debeli, mali čovek u većini slučajeva, razumeš? Znači, misliš da ima benefita raditi tako dirty bulk? Pogotovo kad si Pa nije to početnik, kad si dirty mlad. bulk, brate, nego nije to dirty bulk, to ti je još uvek ono bebeće salo koje imaš na sebi, koje neće otići, a ti treba da baciš mišić da bi uopšte posle toga imalo smisla bilo šta rezati. Tako Da. da ti si masan koliko si masan i onda počinješ polako da dižeš kalorije, naravno treba najviše da se koncentriš na protein, ali sve ostalo je ti polako kako se zove, zato što uglavnom ne jedu dovoljno protein. I onda kako se zove, ti kako rasteš, tebi ti dobijaš i na masti dodatno, razumeš? I možeš ti posle da napraviš, na primjer, jedan ili dva dobra kata u, na primjer, periodu od nekoliko godina. Znači, napraviš samo da spustiš masti i onda nastaviš ponovo da bulkuješ. To je sve jedan dugačak proces. Tu nema off sezona, on sezona, razumeš? Znači, nema tu ono kao u godinu dana hoću da izgledam za proleće lepo i za leto, a hoću za zimu da se gojim. Nema, brate, 3-4 godine moraš da izgledaš na plaži Boša. Jesi tako ti radio? Nisi se katao po 3-4 Tako sam ja godine? radio. Da, nisam se katao po 2, 2,5 godine, pa onda uradim kat, pa onda opet ne katujem 3 godine, pa opet uradim kat i tek onda posle ko zna koliko, posle 9 godina sam izašao na binu. Pa pazi, ja sam imao katove možda svake godine, svakog leta otprilike, ali ja sam svinjski bulkovao, ali baš je bilo katastrofa Ali gledaj, hrana. pazi, na primjer, ja uopšte nisam imao isti cilj, ja sam uvek gledao kao i ti, volao sam mnogo američke bodybuildere. I mene, na primjer, ja sam znao da ja mogu da ličim na nešto. Samo ukoliko ja sa svojom visinom uđem u tešku kategoriju, na primjer, kod nas. I onda nisam hteo da se zadovoljim ni sa čim drugim, nego da napravim dovoljno mišića da uđem u tešku kategoriju sa ovom visinom. I, znači, u tom prvom cilju koji sam hteo, sam uspeo, razumeš, nakon toliko vremena. I zato ja, znaš, meni nikad nije bio cilj samo, kako je to teško definisati, samo takmičenje da bi izašao na takmičenje, razumeš, nego sam hteo da to ima nekog smisla meni u glavi. Da.
Dobro, svako ima nešto svoje. Mislim da ovi ljudi, kako se zove, početnici, uglavnom, neće raditi sve tako kao što ti kažeš da grade idealno. Zato mislim da on pita kao šta bi bilo bolje ako moram da biram, da li ću više fokuse baciti na dobru ishranu i to, ili da se više cimam oko treninga, da ne obraćam previše pažnje na hranu. Pazi, da, ovo mi smo otišli u drugom smeru. Njegovo pitanje je odgovoreno još na početku. Mislim da je to gubljenje vremena, treba da radi, da se opredeli za jednu stvar. Okay. Znači, ili nek radi. U svakoj će imati benefite čak više i ako radi taj kat svake godine i bulk, nego da to ne radi uopšte. A Da. hoću ti kažem da ne mora da znači da je moj pristup najpametniji, najbolji. Znaš zašto? Imam dva primjera, ispred očiju sam ih imao. Na primjer, Adoni je krenuo iz manjih kategorija i narastao, kako se zove, do teške kategorije u sjajnoj formi, tako, najbolesnijoj formi, skoro se sa ovih prosto. No. Mirnes isto tako, znači, došao je do teške kategorije sa njegovom visinom niži je čak i od mene, u nerealnoj formi. Bilo je tu primjera, pa i Saša Drašković je krenuo iz manje kategorije. Iz Tako klasika, da, da. tako da definitivno kažem ti, može da se pravi definitivno i tako progres, možda čak to rezultira kasnije i boljom formom, ne znam. Ali kažem ti, ovo je bila neka moja filozofija koja je meni imala smisla. Da. Pa pazi, da odgovorim ja na pitanje kako sam ja razumeo da je pitanje. Pa rekao bih da je zapravo, pa ako razumeš šta me pitao, hoću da kažem da je možda u tom početnom periodu bitnije da se baci fokus na trening nego na ishranu. Jer barem ja sam pravio tu grešku nekad, sve mi je bilo ishrana, samo sam gledao ono da bude, kad sam krenuo kasnije, onako baš da vodim računalo ishrano, sam gledao, to mi je bilo, previše sam nekako energije ulagao u to, da mi budu obroci svi, ono, belo meso, pirinač, samo sam gledao da stavim što više hrane u sebe, i onda odem na trening, a kao trening mi je manje bitan i kao nisam davao 100% sebe na treningu. Mislim, ono kao, kad neko ima genetiku, gledam ljude, na primjer, koji treniraju žešće sa dobrom genetikom, a ishranu nemaju nikakvu, i izgledaju super. Isto ima ljudi koji imaju super ishranu, suplementaciju i sve, a treniraju bez veze, samo se pumpaju teretane, čisto oni opet izgledaju super. A onda imaš ljudi koji imaju lošu genetiku i koji imaju super ishranu, a loš trening i loše izgledaju. Ili imaju dobar trening, ali nemaju ishranu i loše izgledaju. Tako da opet na kraju sve se svodi na genetiku, ali kao šta je bolje, ja da moram da biram jedno, iako ne mogu da odvojim, ne mogu da kažem šta je najbitnije, ono, suplementacija, trening, odmor ili ishrana, sve je onako podjednako bitno, ali ako bih na nešto bacio najveći akcenat, pogotovo za početnike, bih rekao da je to trening. Mislim da je najbitnije da se ono da se uči, da se vežba tehnika i ishrana i to sve, to će doći vremenom nekako. Ako je u početku, ako je to neki tinejdžer možda koji nema platu, koji ide u školu, koji možda ne može da priušti 6 puta da jede piletinu i pirinače šta god, onda kao možda bolje da se fokusira na trening, da bude trening savršen, da napreduje u Na šta, snazi, tehnici. ne mora da bude da ima platu i da ima ne znam nije koliko proteina. Ja sam u srednjoj isto to radio, razumeš? Znači nisam imao ništa. Imao sam dva obroka kući piletine, imao sam doručak jaja, imao sam za večeru isto tako verovatno jaja i u školi, na primjer, odem kupim tunjevinu, razumeš? Jedem tunjevinu A ja sam isto sa tako kod ti. Tako da ono, snalaziš se, ali gledaš da uguraš što više hrane. Tu sam ja možda napravio apetit gdje sam uvek gledao da guram što je više hrane moguće u sebe. Ja pazi što sam ja Znači, kad radio. mi se ne ide. Pazi ovo, mislim, na kraju sam ja prešao, kad sam bio, bio sam srednja, a bila mi je škola blizu u kući. I onda kasnije sam se ja vraćao kući i onda sam kupovao jaja, daj mi moj 100 kinti za doručak, za užinu, za što god. I ja kupim jaja i kuće što god imam hleb i onda to sve onako ispržim i pojedem. A pre toga sam bio u fazonu kao imam 100 kinti, mogu da kupim pljeskavicu koja ima ono kao mese ili čega već, ali sam tad ono čuo za izraz Dirty Bulking, gledao sam Chris Jones, znači sećaš njega, onaj, kako se zove taj kanal, Physics of Greatness, pričao o Dirty Bulku, ono, izbacivo je šta jede, jeo je, brate, hot dogove, jeo je šta stigne, razumeš, i ono, umasti se kao stokal, na kraju odradi katibure, super, i onda sam ja to htio da radim, i onda sam bio u fazonu za 100 kinti, mogu da kupim u jednoj pekari 5 onih pužića, pužo, kako se zove, one kifle, i to je bila neka pekara koja je stavljala vozne dodatke preko, i onda ja stavim sve što može, kečup, majonez, i to bude onako, brate, kalorično žešće, i onda bi doručak bio to, 5 tih puževa sa kečupom i majonezom, samo što više kalorija.
ali mislim da to nije bilo nešto provocijno, znao sam se umastio, tad sam imao preko 100 kilo sa 17 godina, to je, mislim, bilo ono, glupo, preto samo sam bio debela svinja, kao bio sam jači i sve to, možda imao nekog benefit, ali mislim da je bilo bolje da sam samo jeo jaja, brate, bez hleba, bez ičega, a da sam se više fokusirao na trening, i da sam, mislim, trenirao sam jako, ni da nisam, ali kao, bolje da sam učio više o treningu nego o ishrani u tom trenutku. Bar ja tako Brate, ja mislim. se sećam one tunjevine La Perla se zove, znaš? Ne. Koliko To košta? ti je, ja mislim, najjeftinija tunjevina koja postoji, brate. I ja odem u Koliko? školi, brate, kupim. Sećaš koliko košta? Ne znam. Pa ne znam, brate, koji je, ako glupam sada, ako Nemaš je prosek pojma, za okej. tunjevinu bio nemam pojma, 170 dinara, ova je koštala 90, razumiješ? Okej. Znači, ono, najgora moguća. I Najgore moguće. uzmem, kako se zove, kupim te dve i uzmem onaj jedan mali kečap u ovoj kesici. Otvorim ovu, kako se zove, konzervu, iscedim ono ulje i sipam kečap unutra i to jedem sa viljuškom i uglavnom pored toga budu galete. To je super obrok. To je super obrok. Ne, Dobijete ja sam li? uvek gledao da jedem što više proteine moguće. Znači, to mi je uvijek bio ono, prioritet. Da, najmanje nije bilo početka, to je greška. Ajmo u sledeće pitanje. Ovo pita, da li možete konkretnije da objasnite vežbu pullover i vaše mišljenje o toj vežbi? Kako više pogoditi grudi, kako leđa kod te vežbe? E, ovo mislim da ovo ja trebalo da shvatim takođe, mislim, pošto ti radiš pullover za grudi, meni to vežba nikad nije bilo za grudi, nikad nisam mogao, ono, što uvijek išao triceps lati, to je to. Grudi, mislim, Ja mogu da je čak gornji pogodim. grudi, na kontra Ja kosu. mogu da angažujem kako hoću. Misliš šta hoću sa tom vežbom? Ove, zaista. Mnogo vremena sam proveo radeći terese i latissimusa sa njom. Mnogo vremena. Bar jedno 2, 3 godine, kažem ti, opet u nedostatku sve ove opreme koju sad imam. E onda kad sam prešao u Ahilej, tamo uvek ima, u svakom Ahileju ima po jedan pullover, baš mašina pullover. Uglavnom je Matrixova, negde ima i Nautilusova i tako to. Tako da sam vremenom postao lane da radim na lat mašini, na primjer, ili tako nešto, da sam počeo tu da radim. I stvarno pogađa latissimus na drugi način nego što bi pogađalo Sajla, na primjer. E sad, grudi su skroz druga priča kad hoćeš latissimus, kad hoćeš da radiš pullover. Znači, prvo što mora da se desi je gornji deo grudi, to jest grudi moraju da budu pod nagibom, decline, znači kontrakosni nagib. Ko zna to da uradi, može da legne poprečno na klupi, znači poprečno, da legneš na klupu, podigneš malo gore karlicu, pustiš da se izviju, kako se zove leđa, i onda pustiš nazad. Ono A što to zašto? čini, Ajde, znaš zašto? objasni. Zato što ti stave skapulu i sternum u savršen položaj da možeš da osetiš grudi. Nekim ljudima to nije potrebno, ali ljudima koji imaju usku klavikulu, kao što ja imam, znači ja nemam široka ramena, imam uska ramena, vidiš da su mi, glava mi je skoro šira od ramena, kako se zove, tako da meni bukvalno na prvoj vežbi treba mi nešto da mi raširi grudni koš u svakom smeru, da mi sternum drži gore, a tu mi sama gravitacija drži njega na gore i samo ono što radim kad vraćam, malo uže idem laktove, kako se zove, i vraćam je grudima, znači samo zato što koštana struktura mi u tom položaju već isegnuta pod gravitacijom i tegom. Tako da kad vraćam, jedino što može da ga vrati je mišićna vlakna. I ono što meni uradi to, pomogne mi kao predzamor, ja tu vežbu koristim kao predzamor, da bih posle imao osjećaj kad odem na cosi bench, na primjer, ili cosi bench bučicom ili bilo šta od toga, da mogu da osetim mnogo više, kako se zove, ono što treba, jer sam praktično svaki put sebi restartovao u glavi taj pokret. Ali kažem, definitivno je drugačiji način nego što bih radio za latissimus. Znači, za latissimus ideš malo širi hvat, ne izviješ toliko kako se zove leđe na gore i tako dalje. Sam položaj nije isti. Da, to nisam rekao, sad je jako bitna stvar. Uspevam to da uradim i sa početnicima koji imaju problema sa angažovanjem gornjih grudi. Naprimer, sa mojim klijentima,
tako što, naravno, nije ih neću staviti na, na poprečnu na klupu, kako se zove da to rade, već ih stavim na decline klupu, na primjer za trbušnjaki ili na, za kontrakosi bench. Znači, to je neki nagib od 30 stepeni, nije, nije jak nagib. Ovaj, da bih pogodio ta gornja vlakna. Spustio, ako podijem nagib više, već ide više gore na, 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 na donji deo na vlakane budi. Ovaj, i to je čitava filozofija. Samo, kažem ti, moraju ići... Objasnio sam već celu, celu da. Ovaj, priču da se ne ponavlja. Pa mogu da skontam, onako, to jest, ne da skontam, ali kad zamislim da radim pullover sa izdignutim kukovima, da mi je malo gornji deo tela pod nagibom, mogu da, da shvatim da me neće, ne bi išlo toliko na, na latove, a ako mi je možda malo više spušteno dupe, a gornji deo, kako zove, na klupi, onda bi mi išlo više na latove, tako? Da, da. Da. I ovaj, isto položaj šaka, znači ako su više kao unutra, više će ti ići na, na, na grudi, ako ih spustiš kao vamo, više će ići na latisi. Da, da, da. To moram da probam, evo te onda možda čak možda sad do utorka. To si mi je rekao da probam, ali nisam imao prilike. Gledaj čak, gledaj sad još jednu stvar. Ovo možeš, verovatno sad možeš da zamisliš tu sliku u glavi. Zaboravi na, na pull over sa, sa bučicom, nego sad zamisli pull over na, na sajli koja ide iznad tebe. Da. Uz, uzmeš, zamisli sad da si ovako stavio ruke na, na, primjer, na šipku koja ide na sajli i pogurao na dole. Čime bi pogurao? Tačno, da, aktivirali bi se više grudi, da. Grudi bi se aktivirali više. Mislim, da. Definitivno, kažem ti, kad dođe do onoga, zato se i ne ide do otkaza, na to još bi koristio pred zamor. Kad dođe do otkaza, preuzeće latissimus. Pošto je da, ja, jače pozicije za latissimus, da mora baš se fokus da. Baciti na grudi. Da. Ništa, to su savjet ljudi, evo ja sam ovo sad skonto prvi put iskreno. Inače, nikad nisam radio lat, to jest pullover bučicom, uglavnom sam radio na sajli za leđa, za latissimuse, ali evo mogu probam i ovo, dakle da bude kontra kosi, to je pozicija gde je karlica izdignuta i da budu ruke ovako za grudi, a za lat više ovako i da bude drugačije, da bude kako se zove gornje deo i tela. I probaj, sledeći trening baš probaj na, na, na klupu za trebušnjak kontra kosi. Ne, malo je previše kosom, ne znam da li je to okej. Okay. Aha, dobro, pa uzmi ako postoji kontra kosi bench ili tako nešto. Pa mogu da podignem, ono. Možeš da podigneš, znači, gledaj, uvek je bolji manji, manji ovaj decline, ali nek bude neki 30 stepeni, znači, otprilike. Znači, dva diska da stavim. Da, do 20 kilo, da. To, to. Ok, probat ću, probat ću, baš probam da vidim kako. Evo, sledeće pitanje, kaže, najviše me zanima o vašem treningu, ako možete ukratko, precizno, ovo je malo previše, da objasnite svoje treninge, mišićne partije, pametan trening, hvala, nemojte stajati sa snimanjem, ja sad ne možemo ceo trening da ispričamo u podcastu, to bi trajalo sat vremena. Ali dobro, mislim da smo i dosta kroz sve ove podcaste i objasnili što se tiče treninga, čemu se radi. Jesmo, jesmo, definitivno. Ima još jedan komentar, on nije pitanje, ali predlog, kaže, probajte ubaciti domaće bildere u podcast sa cijelog Balkana. Petar Klančir, Ado, Lampaš, Saša Drašković, Vladica, Maksim Trzin i ostalo ekipu, Brankica koja je bila na Olimpiji. Definitivno je plan da, da krenemo da ubacujemo druge goste. Kao što sam već pomenuo, Miloš Šarčev, inače upravo nosim njegovu majicu koju mi je on lično poklonio zapravo kad smo radili jedan trening. Već sam ga pitao da uradi jedan podcast s nama, jedan epizod, jer ako je da hoće, tako da volio bi da on bude prvi gost i onda posle toga mislim ako dođe Miloš, zašto bi nas neko drugi odbio? Sad da pitam Luku Madonija i da nam kaže kao ne, ne, kao neće, ako dva sa Šarčeve došli, mislim onda kao, šta si ti bolje od Šarčeva? E, da pazi, niko nas ne bi odbio. Ovaj, a, znam, prvo se. Već, već sam pričao sa gomilom ljudi, ovaj, i svi su, ono, pa, da. Baš su za to da dođu. Pa, ja mislim, ali stvarno, ja bih baš volao da Šarčev bude prvi. Ovaj. To je bilo baš super, da, onako, da probijemo led sa, sa najjačim. Ali iskreno, malo mi, ja, malo mi treba malo vremena da govorimo malo više podcasta ti i ja, da bi to bilo skroz ok, jer ono imao bi treme iskreno s njim. Znaš, nije mala stvar, bolje malo budemo mi uigrani. Pa, da, znaš šta? Možda nekad 20 epizoda, ja sam mislim. Definitivno, da, da, definitivno da mi, da mi iz epizodu u epizodu bolje ovo radim. Ne znam da si ti primetio to. Sigurno, znači, da. Opušteni smo, znači, čak više i nemam osjećaj da pričamo sa ljudima, imam osjećaj da pričam samo s tobom. Znači, ja. Nemam ni osjećaj da su ljudi tu. Ovaj, pa i nisu. Sad,
Da. Ovaj, ali ne osjeća se ovo neko da sluša zapravo. Da, Ali kažeš možda ti i nego neće. se kao i ne sluša. I ne sluša. možda sam opet zaboravio da uključim snimanje. A i niko ne sluša kao imamo tri pregleda. Nemoj tako, brate, mi živimo ljude koji nam Ne, postavljaju imamo. pitanja, Super je tako da zapravo, da, to je odlično. nepoštovanje prema njima. Hvala ljudi. Ne, super, imamo Ovaj, dosta što pregleda. da. A što se tiče razgovora sa Šarčevim, ja mislim da ću ja imati toliko pitanja da neću imati vremena da osetim bilo kakvu tremu niti bilo šta. Ali Da. Neće stići mnogo da ga je pitaš ništa. zeznuto. Mnogo je zeznuto. Kako? Neće stići da ga pitaš ni Bukvalno. 5%, brate, ja mislim, da. To ti kažem, teško je ograničiti se. Znači, tu već moramo da napravimo plan, jer bit će katastrofa, razumeš? Smorit ćemo čoveka. Ali ne možemo da ga prekidamo. Ako ga pitamo nešto i ako on krene, moramo da ga pustimo da kaže sve što ima, pa tek onda sledeće pitanje. A on Ali kad dobro. krene, brate... On kad Znači, kažem krene... ti, ja ne znam odakle bi krenuo. Prvo, najviše me sad trenutno zanima sa Samsonom što se dešava i šta radi. A opet, brate, ima toliko stvari drugih. Znači, to je neverovatno, brate. A pazi, vrlo je moguće da bi on čak otvorenije pričao s nama o tome šta radi sa njim nego tamo sa američkim podcast ljudima i ono njihovim podcastima, jer kao, znaš, to su to to tu je on, dok su svi koji prate ovde u Srbiji, sa njega briga ko šta ovde zna. Niko neće da I ne prevodi šta samo mi to, ovde radimo. nego niko ne može da pokupi tamo, razumeš, ono, njegove I planove i sve to. ostalo. I Ovde, to, i brate, to. čak i da neko hoće da prevodi sa srpskog, ako uopšte neko ikad čuje da mi imamo podcast, Ma, razumeš? s druge strane, ja imam ono, kanal s vestima, možda ne bih baš rekao sve. Ali skoro sam ga baš pitao za Samsona kad je ono bio off, kad je krenuo ciklus i to i rekao mi je. Da, ti si slič, Ali rekao mi je da ne kažem odakle brate. mi ta informacija, znaš. Tako da ono, pomenuo Aha. sam to u klipu, nisam rekao da mi je on rekao, ali kao, znaš, kaže o meni. Ali da, ono, i dalje imamo dobar odnos, tako da eto, vidiš, bio je okej s tim, rekao je da hoće da snima podcast s nama, tako da to mi je baš drago. On će biti, ja se nadam, prvi gost. Možda neko drugi uleti tu pre njega, ali da, imamo plan da radimo sa svim ljudima s Balkana. Sa pola njih si ti dobar, sa pola sam ja dobar, ja mislim, i tako da ono, nema Da. razloga zašto ne bi došli svi vremenom. Tako da ono, Da. polako. Biće ovo Ali projekat koji će kažem trajati ti godinama. da, ali ja definitivno stvarno bih voleo da Šarče bude prvi brat. To je stvarno ono Da, jer da mu pazi, kažemo tu baš bi čast. odvojilo podcast brate kao nešto drugo, najveći Pa da. sportista u našem sportu sa ovih prostora Da, brate. Bukvalno. Dobro, pored ikad. Legenda Đokovića. brate, ne samo naš, Jokića. nego je tamo je brate, tamo je the mind brate. Da, jebate, jeste. Pa sad je trenutno, ja bih rekao, treći najbolji trener u svetu. Oni, Mogu, pa pazi, kroz sad. godine. I znaš šta mi je najjače od svega? Daj, kroz Imao šta je kažeš. period kad uopšte nije mogao da ode u Ameriku. Znači, koliko je godina tu prošlo? Koliko je on dugo bio u manjku za Chrisom Acetom, za Patrikom Turom, za svima njima, razumeš? Znači, Matt Jensenom, oni su tamo pravili Da. karijere dok njega nije bilo. On je bio cenzurisan, razumeš? I onda sad Bilo. kad se vratio, ovako ga je vratio nazad. Ma da. 100 puta je padao i vraćao se. Dva, tri puta je Neverovatno. baš skroz pao da izgubio sve u životu i vraćao se i opet Da. izvršao na vrhu. Tako da, Pritom, ma. sećaš se na Bambureju, neverovatna karijera, neverovatan čovjek, brate, kad je Ma ne, izgoreo vratan ono čovjek, da. 2002. godine. I to čak. I opet se vratio. Znači, brate, znači šta je sve proživeo? Da. Zato ljudi neki misle da ima pritisak, da mu zbog toga lice crveno, zapravo je od tog požara, te eksplozije, kao malo izgorelo lice. Ali da, man, nevjerovatno čovjek, mora onda bude sledeći gost, tako da to će biti baš zanimljivo, iskreno, ja dočekam. Stalno tako, vremena na vreme pada na pamet i onda u glavi prolazim konverzacije koje bi ga pitanja pitao i tako to, ali polako o tom potom. Ja čak ne želim da razmišljam još uvijek o tome. Da se ne uzbuđuš previše prevremeno. Da. Dobro, evo mi smo pred kraj s vremenom, tako da možemo privodimo kraju ovo. Ljudi u buduće, kao što sam već rekao, komentare, ostavljajte dole, pitanja pitajte u komentarima. Ako ste uživali u ovom podcastu, lajkujte, ako hoćete da vidite još, prijavite se i Ring the bell. uključite zvono. Toliko od Ćao nas za ljudi. ovu nedelju. Pozdrav.